Veca zvezdalica. Tako je! Zovi Oki odmah, ne gubimo čas. Zovemo Vecu zvezdalicu. Idemo, malo čuska. Ajmo, Zdravo, Veco. Zdravo, Veco. Zdravo živo, drugari. Mi smo jedva sad došli do tebe, bilo je baš dinamično, moram da ti kažem. Imamo danas jedno odlično pitanje za tebe. A šta je to? Informacija. O, dragi moji drugari, vrlo zanimljivo pitanje. Pokušat ću da dam odgovor. Zapravo, odgovor na ovo pitanje je veoma jednostavan. Informacija je bilo koja vest, činjenica ili podatak koji saznamo. Informacija nam pomaže da naučimo nove stvari, da komuniciramo sa drugima i da bolje razumemo svet oko nas. Pa, hvala, pa ovo je u stvari što si ti rekla, Veco, i to je neka informacija za nas. Veco, ali imaš ti informaciju gde je Pirke? A, di je Pirke? To sam upravo ja vas htela da pitam. Ne, a vidiš li ti kakvog mi gosta imamo? Pa to sam baš htela da vas pitam. Mnogo je slatka vaša gošća. Kako se zove? Milica. Milice, pa pričaj, jer imaš nešto da pitaš, Vecu? Imam. Šta da pitaš, izvoli. Da. Ajde. Ja kad porastem ću da budem balerina. Dobro, imaš nešto da nam kažeš o balerinama? Znaš li ti nešto o balerinama? Draga moja Milice, ja mogu da ti kažem da sam ja balerina. Blago tebi! Veverice, Veco, reci nam u koju ona školu da ide. Si ti iz Beograda ili odakle si? Iz Beograda. Iz Beograda. Ajde, reci nam u koju ona školu treba da ide da bi bila balerina. Pa divno, draga naša Miličice. Ti možeš lijepo da se upišeš u baletsku školu Lue da Vičo, koja se nalazi u Beogradu, i tu možeš da pohađaš nižu baletsku školu, a kasnije, kada se opredeliš šta želiš da postaneš, možeš upisati srednju baletsku školu i da igraš na toj čuvenoj sceni Narodnog pozorišta. Jedva čekamo, hvala ti, Veco, divna si. Hvala ti, Veco, puno, čao. Ćao.